izazov, svakako je bio vrlo... I, bilo je i zabavno, ali veliki izazov, kao i za svakog glumca, to je između ostalog i razlog zašto se bavim ovim poslom. Ali ta poruka neka koju šaljemo pre svega mlađima, pošto je njima namenjena, da se ne igraju drogama, da je još važniji razlog zašto smo ovo sve na kraju radili. Nadam se da će uskoro doći dan kada ova predstava više neće imati značaj, kada neće imati potrebu da se igra. Do tada ovo je preka potreba za svaku, nažalost, i osnovnu školu, i srednju školu, i fakultet. Svi naraštaji mlađi, pa naravno i ovi stari, trebalo bi da dođe da je vide, ali prvenstveno ovi mlađi kako bi jednostavno deca stekla traumu, jer ne postoji drugi način nego da se strah kod njih razvije od droga, od narkomanije, sa njima se ne treba igrati. Nema tu pobednika. Bio sam kao mlad glumac, još mislim da sam bio na akademiji sa šabačkim, rodnim šabačkim pozorištem, igrali smo Koštanu na festivalu, a davnih godina, neću da pominjem kad je to bilo, a čini mi se da sam igrao i sa pozorištem za decu, da sam gostovao takođe sa jednom predstavom, ali nažalost ne mogu da se zakunem. Jer kako godine dolaze, sve mi je jasnije da se setim onoga što je bilo baš malo davnije, a ovo sad novog ne. Pa nažalost nema se mnogo vremena, ovo je čergarski posao u suštini. Kamo sreće da je malo bolja situacija, pa da je sve finansijski bolje ispraćeno ovako. Kao i u svakoj branši, naročito umetničkoj, mora da se radi na 10 strana da bi se nekako malo normalnije živelo. Tako da, nažalost, došli smo ovde sat vremena ranije, to jest 2,5 sata pred početak predstavu. Početka predstave, izvinjam se, leskočki zet, malo su mi pade životišnje. Ali smo, eto, vreme proveli ovde u pozorištu, pripremali se za predstavu, lagano ulazili u lik i to je to.